Reka Prištevka, koja protiče kroz Ugljare, se zbog nepostojanja kanala za oticanje vode izlila iz korita i poplavila veliki broj domaćinstava u selu. Kretanje kroz ovo selo je veoma otežano jer se dobar deo puta nalazi pod vodom. Meštani strahuju da voda u bunarima zbog izlivanja kanalizacije više nije za piće. Ovo je sada najveća poplava, ali ja sam plavila nekoliko puta zato što reka se izliva i ja sam prva na udaru. Jer meni kuća vlaga ima, patos mi je, parket mi je propao, sve propada. Ovo je sramota. Ovo nema nigde u svetu da se ovako radi. Da ti praviš puteve, da ne napraviš reka, reka voda, voda je. Tu bi trebalo prvenstveno da se obezbedi voda, ima i zima, ima i sneg. Vidi se, po celom svetu vidi se šta se dešava. Stavio puteve, sad voda nema gde da otiče. Ne smemo, kaže, da sečemo asfalt, nigde propust nema, nigde. Direktor javnih službi u opštini Gračanica Zoran Danilović rekao je prilikom posete Ugljaru da će lokalna samouprava učiniti sve što može kako bi pomogla meštanima. Opština Gračanica je izbacila sve svoje raspoloživa sredstva koje ima, znači ljudstvo i raspoloživu mehanizaciju. Znači čini maksimalno šta god može da učini za ovo selo. Poplave u ovom selu nisu retkost. Svake godine u istom vremenskom periodu stanovnici Ugljara suočavaju se sa istim nedaćama. Do sada se niko nije ozbiljno pozabavio ovim problemom, niti su preuzeti bilo kakvi koraci radi njegovog rešavanja.